Baš mi je drago da budemo zajedno. Jedno veliko, veliko hvala mladima. Razmišljam kako je to starešina lepo rekao, da oni mogu i bez nas starih da pevaju. I sve što bolje poznaje moj glas primećujem da starost čini da malo nekako škripimo sve više i više. Hvala na lepoti vaših glasova. Ja volim da čujem mlade koji iskreno, pošteno, bez ikakvih komplikacija, iz čitavog srca slave Boga. I to je izuzetno vredno. Njihova poruka je mnogo značajnija nego poruka nas koji smo godinama već to radili, jer oni ostaju. I na njima je ne samo budućnost, nego i sadašnjost. Hvala na svemu što ste uradili. Muzika je bila na slavu Bogu. Šta da vam kažem? Evo imam ovde kliker, to bi bilo najjednostavnije. Da vam samo kažem da vas sve srdačno pozdravljam u ime Unije, Kanadske Unije. Ja mislim da će to biti sledeći slajd. Danas, ili ako hoćete da kažete početkom, to je krajem aprila ili početkom maja, imali smo 71.319 članova, krštenih članova, oko 470 crkava, oko 400 pastora, 75 škola, od kojih su dve sa internatom, 515 učitelja i 3.885 studenta. U ime svih njih ja vas srdečno pozdravljam. I to radim ne samo sa vama, nego isto to i kažem drugim crkvama koje posećem u Kanadskoj uniji. Nisam znao da u mom distriktu, kako se to kaže, ili u mom okrugu imam 7 različitih vremenskih zona. Dakle, počnemo od Pacific, onda idemo preko Mountain, onda imamo srednje vreme, pa onda imamo ovo naše vreme istočno, onda posle toga imamo Atlantsko vreme, koje je dakle 1 sat odavde, recimo Halifax, i onda posle toga imamo Newfoundland vreme, koje je 30 minuta. I mi smo mislili da je to tako do pre 2 godine, kada smo otišli na ostrva, francuska ostrva, koje su jako blizu Newfoundlanda, možete ih videti očima. I to otprilike traje oko brodom možda 30 minuta vožnje i stignete u drugu vremensku zonu koja je još 30 minuta dalje od Newfoundlanda. Bogu hvala, mogu da kažem da sam uvek srećan i zadovoljan kada vidim kako se Božje ime hvali na svim područjima i primećujem da u svim krajevima, ne samo u Kanadi, postoji kao neka vrsta probuđenja kod ljudi uopšte. Traže duhovne vrednosti. I zato se radujem kada vidim da su naše crkve pune, kada ljudi postavljaju pitanja, kada ljudima nije jasno, to je dobro da možemo zajedno otvoriti Božju reč. I zato smo i ovde. Ne da propovedamo naše evanđelje, nego da propovedamo večno evanđelje. Večno evanđelje koje počinje od prve knjige Mojsijeve, od stvaranja do obećanja u Otkrivenju 19., 20., 21., 22. glava večnog života. Kao što i mi kažemo, obično zaboravljamo, knjiga Otkrivenja počinje sa subotom. Ako ste se setili toga, kad kaže tamo bijah u duhu, ne kao što naš Karadžić kaže u dan nedeljni, nego bijah u duhu u dan gospodnji. Je tako piše na originalu i kad čitate na engleskom naći ćete isti prevod. Dakle, počinjemo sa jednom vizijom u dan subotni i završavamo sa večnošću. To je otprilike što mi doživljavamo svake subote. Da vidimo slavu Božju
i da razmišljamo o našem identitetu, a naš identitet je vezan za večnost. Ja sam izabrao tekst koji se nalazi, vidim da isto gledamo, koji se nalazi u Matejevom evanđelju 13. glavi. Pošto znam da nam je program brz, ja ću se potruditi da idem isto tako brzo, da ne zaboravim ono što je najbitnije. Tekst koga mi jako dobro poznajemo je se radi o priči o gorušičnom zrnu. Na engleskom se to kaže mustard seed. Dakle, tu priču bih zajedno sa vama podelio. Dva stiha. I on, ja dajem i prvi i drugi u početku čisto da vidimo o čemu se radi. I onaj dan izišavši Isus iz kuće seđaše kod mora. I sabraše se oko njega ljudi mnogi, tako da mora ući u lađu i sesti. A narod sav stajaše po bregu. I on im kaziva mnogo u pričama govoreći. Drugu priču kaza im. Carstvo je nebesko kao zrno gorušično, koje uzme čovek i poslije posije na njivi svoje, koja je istina najmanje od svih semena, ali kad uzraste veće je od svega povrća i bude drvo da ptice nebeske dolaze i sedaju na njegovim granama. Sećam se još kada su naši profesori u public school, u svetskoj školi, rekli to je jedan od dokaza da Isus nije baš jako dobro poznavao biologiju, ne znam ja, botaniku i tome slično. Jer gorušično zrno nije najmanje. Najmanje zrno je orhideja, ne znam ja već sve šta su napričali. I to je pisano puno po knjigama, dok na kraju nisu svi shvatili da u suštini u ono vreme i u onom kraju najmanje zrno je bilo gorušično zrno. Dakle, bez ikakvih problema i diskusija. Ovo je otprilike veličina, ako ga vidite, na vrhu prsta. Jedno malo zrno, a daje ogroman rezultat. I to je ono o čemu bih želeo da govorim. Ne zaboravite što kaže ovde tekst. Carstvo je nebesko kao to zrno gorušično. Carstvo nebesko. Da budemo slobodni da kažemo ne adventistička crkva, nego carstvo nebesko. Ne bilo koje naše razmišljanje. Carstvo nebesko je kao zrno gorušično. Uvod. I u onaj dan izašavši Isus iz kuće, seđaše kroz mora i stadoše, sabraše se oko njega ljudi mnogi, tako da mora ući u lađu i sesti. Imao sam prilike da budem na tom mestu i da budem u jednoj lađi koju su oni rekli vrlo slično i kao iz doba Isusa Hrista. Brežuljak je bio fantastičan. Ako ste imali prilike da vidite Galileju ili Jerusalim, bit ćete začuđeni koliko je to malo. Dakle, naša Great Lakes su toliko velika prema jednom malom jezerčetu kao što je to Galilejsko jezero. To je jako malo, to je neverovatno. Imate osjećaj da biste bez ikakvih problema preplivali na drugu stranu. Ovde malo teže, malo komplikovanije. Dakle, bilo je toliko puno sveta da je Isus ukapirao da je jedina stvar koja mu preostaje da uđe u jednu lađu, jedan čamac, brodić, ne znam kako mi to sve zovemo, i da onda govori svim ljudima. Evo sad sam ga upravo, jer mislim da sam uradio, ne? I sam nešto pogrešno uradio. Izvinjavam se. Da vas podsjetim samo da je evanđelje po Mateju pisano za Jevreje koji su poverovali u Isusa kao Mesiju, Hrista i u ispunjenje biblijskih proročanstva. Matej ih uči o važnosti Isusa bez da oni odbacuju svoje jevrejsko poreklo. To nam kaže Matej 5. glava 17. do 20. stiha. I Matej ih poziva da sa vere pređu na dela. Dakle, on većinom piše onima koji su dobro poznavali jevrejsko učenje, jevrejsku tradiciju, jevrejske vrednosti, jevrejski način života i onda on njima kaže, ok, ako jako dobro te poznate stari zavjet, pa primenite ga. Upravo onako kao što je i pravo značenje toga. Evo da vam čisto napomenem da u Evanđelju po Mateju postoje pet delova i pet velikih Isusovih govora.
kao što su postojala pet knjiga Mojsijevih, koje su sačinjavale Mojsijev zakon ili Tora, isto tako u Mateju postoje pet velika govora i pet priča o Isusovom radu spojena zajedno na jedan fantastičan način. U početku Mateja imamo Isusa koji je predstavljen kao Emanuilo, to jest Bog sa nama. To je njegovo ime. Na kraju imamo Isusa, njegovo raspeće i uskrsenje, što isto znači da je Bog sa nama izvojevao pobedu radi nas i za nas. Ja bih zato želao da sada malo razmišljamo o trećem njegovom velikom govoru. Ja mislim da sam ovdje pritisnuo. Dakle, govor treći je 13. glava. Kao što postoje prva, druga, treća, četvrta i peta knjiga Mojsijeva sa specifičnom porukom, isto tako postoje pet govora. I treći govor o kome mi govorimo je govor o pripremi za carstvo Božje. U suštini to nije objašnjenje o carstvu, nego objašnjenje kako mi treba da se spremimo za carstvo Božje. Sećate se početka 13. glave, iziđe sejač da seme. To nije baš opis carstva Božjega. To je opis onih koji se spremaju za carstvo Božje šta treba da rade. Ako posmatrate sve priče, oko sedam priča, zaključite se da se uvek radi o izboru za carstvo Božje. Kao čovjek koji ima blago, pronašao veliko blago u svoj njivi i onda odlučuje da sve proda da bi to mogao da dobije. U suštini to znači biti spreman da sve ostavimo radi carstva Božjeg. Dakle, ja vam govorim o trećem govoru, o glavi 13. u kojoj se govori o novoj viziji o pripremi za carstvo Božje. Prva moja poruka je mali početak. Gorušično zrno je zanemarljivo zrno. Ali ne bojte se, kad je nešto malo, to ne znači da ga stvarno treba zanemariti. Zrno te vrste je malo, oko 1 do 1,6 mm prema onima koji su specijalisti za to. I upotrebljavao se kao mera za najmanju veličinu. U jevrejskoj tradiciji, u Talmudu, ne postoji ništa što je manje. I kaže se baš za gorušično zrno ili mustard seed, najmanje zrno koje postoji je gorušično zrno. I Isus je upotrebio njihove znanje da bi objasnio neverovatnu lepotu poruke o Božjem carstvu. Ja bih mogao da vam kažem da je gorušično zrno vrlo kvalitetno za zdravlje. Imao sam prilike o tome da čitam. Ali to nije glavna poruka. Ja znam da je ulje od crnog gorušičnog zrna se upotrebljava za borbu protiv prehlade. Onako vas malo rasani jer je čvrsto, ozbiljno. Protiv zapaljenja zglobova, protiv reumatizma i artritisa. Ako hoćete, idite na Google i pronaći ćete da je to vrlo korisno. Namažete se, ako ste imali bol bilo gde, kod vašeg, ne znam ja, lakta, noge i tome slično, to će biti jako dobro. Ali to Isus nije upotrebljavao. On je upotrebljavao sliku malog zrna koje će dati neverovatno velike rezultate. Ako čitate o veličini tog žbuna koji može postati veliki sa vrlo debelim granama na kojima i ptice prave gnezdo, to može dostići otprilike od 9 do 10 metara. Dakle, to je otprilike dosta velika količina tog žbunja koje može nastati samo iz jednog običnog malog zrna. Isus nije predstavio svoje carstvo kroz kokosov orah. Ja sam bio u Haitiju januara meseca i jedno moram o tome da vam ispričam, jer me je to, kako da kažemo, duboko inspiricalo, navelo na razmišljanje. I pravo da vam kažem, u koju god kuću uđemo, uvijek jedan od mladića brzo skoči na drvo
i popne se gore, za dve sekunde je na vrhu. Ja ne razumem kako to oni brzo rade. I prvo što uradi, skine jedno, dva, tri kokosova oraha i spusti ih dole i seče sa njegovom mašetom i podeli svima. Svaki gost ima pravo na jedan kokosov orah. I ja posle toga, ja pogledam na vrhu, a ono je, skoro da kažemo, žute boje, tamno, braunkaste boje, skoro gotovo. I ja sada pogledam, to je toliko načičkano, to ima otprilike ovako zapremina najmanje 2 metra okolo svugde, prepuno kokosovog oraha. I onda ja posle svaki put kad prođem iz nekog, pored nekog drveta, ja se sklonim na stranu da mi nešto toga ne padne na glavu. Jer znate šta, kada posmatrate kokosov orah, to je ne mala stvar. Ali Isus nije rekao, evo vidite kokosov orah i to će da bude slika Carstva Božjega. Jer onda bismo rekli u početku ima neke zapremine, može impresionirati. Još manje, Isus nije rekao, ej, carstvo je nebesko kao lubenica. Ja se sećam da moji baba i deda su živjeli u Čurugu i jedna od najboljih stvari iz mog pamćenja je bilo, pošto je on bio stolar, moj teča Inić Živko, imao je ogromne balvane, šire od ove vaše, dakle, koje su bile položene i onda majstori dođu, seku, nose u radionicu i tako dalje. Ali ti balvani su bili jako dobri za naše pauze, za odmaranje. I kada dođe neki kamion sa tim bostanom, moj teča kupi nekoliko lubenica i običaj smo imali, kad sam ja bio sam, kad moj brat nije bio tu, on uzme nož i preseče ogromnu ovoliku lubenicu, da mi kašiku i pola lubenice. I kaže, evo to za tebe, ovo drugo za mene. I mi smo se tako gnjavili možda po sat vremena i pričali o svemu svačemu i dubili našu lubenicu. To je bilo neverovatno. A znate kakve su naše lubenice? To nisu one, kako bismo mi to rekli, fić-firići, ko možda kupimo ovde. To su ogromne. Kad ih pogledate, zapanjite se koliko je. Ali Isus to nije rekao. Nije želeo da uzme ništa kao sliku da bi rekao, ej, treba jedan dobar početak da bi uspeo. Kada vi otvarite jednu kompaniju, odete u banku, prvu stvar koju će da vas pitaju je koliko imaš da uložiš u početak. Jer ako ti je slab početak, jako ćeš teško isplivati. Oni žele da ti budeš dobar i potkovan kako bi tvoja kompanija mogla da uspe. Kod Isusa su drugačija merila. Kod njega su druge vrednosti. Zamislite, Isus kaže, carstvo je nebesko kao malo, malecko, mikroskopsko gotovo zrno. E od toga dobijete velike rezultate. Ako se sećate i u Bibliji to piše ne jedared. I ako posmatramo Isusa, zapazit ćemo istu situaciju. Iako je on bio Bog sa neba, on je došao u jednu običnu štalu. Da li je to bio dobar početak? Ne znam. Da li bi neko od vas volio da ima svoje dete koje se rodilo u štali? To je manje od manjeg. To je gotovo, kako da kažem, neću da kažem sramotno, ali u neku ruku ne priliči. Mi želimo da damo najbolje našoj deci. A Isus je počeo u štalici. Pogledajte sam kontekst, jer mi govorimo o 13. glavi. U kontekstu nam se govori, ja čitam od 10. glave. Ja vas šaljem, to Isus govori svojim učenicima, ja vas šaljem kao ovce među vukove. Iako sam ja činio čuda, iako ima tako puno sveta oko nas, ja vas šaljem u neprijateljsku sredinu. Neće biti jednostavno. Budite dakle mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi, a čuvajte se od ljudi jer će vas oni predati sudovima i po zbornicama svojim biće vas. Predaće brat brata na smrti i otac sina i ustaće deca na roditelje i pobiće ih i svi će mrziti na vas imena mojega radi, ali ko pretrpi do kraja, blago njemu. Komplikovan početak.
To je što možemo da kažemo. Nije bilo jednostavno ljudima po tom pitanju. Ne mislite da sam ja iz iste glave, ne mislite da sam ja došao da donesem mir na zemlju. Nisam došao da donesem mir, nego mač. Jer sam došao da rastavim čoveka od oca njegove i kćera, od matere njezine i snaku, od svekrve njezine. Kao što reče jedan čovek u Francuskoj, za ovo poslednje još mogu da razumem. Čerku od svekrve, to nekako ide logično. Ali oca od sina i kćer od matere, to je malo, malo komplikovano i razumemo da ono što je Isus doneo i što je najbolje za nas je bilo vrlo problematično. Početak njegov nije bio jednostavan. I neprijatelji čoveku postaće domašnji njegovi. Čak i u okviru jedne porodice došlo je do nesaglasnosti. Sledeći element, čisto da ilustrujemo sve o svemu tome. Jovan, čuvši u tamnici dela Hristova, posla dvojicu učenika svojih i reče mu, jesi li to ti taj što će doći ili drugoga da čekamo? Čak i onaj koji je bio oduševljen i rekao, evo jagnje Božje koji nosi nase grehe sveta, koji je rekao, pa ovo je rešenje. I on je počeo da sumnja i kaže, čekaj, razumijem ja sve što se ovo dešava, ali ja sam još uvek kao preteđa, kao onaj koji je imao veliku misiju da ispuni, ja sam još uvek u zatvoru. I meni se radi o glavi, jer si ti to taj koji treba da dođe ili nekako mi izgleda dugi boravak u zatvoru. I onda Isus njemu objašnjava i na kraju kaže, evo, slepi progledaju, hromi hode, gubavi čiste se i gluhi čuju, mrtvi ustaju i siromašnima propoveda se evanđelje i blago onome koji se ne sablazni o mene. Kad sam ja imao 17 godina, nije meni bilo jednostavno kad dođem u školu, u gimnaziju, gimnazija Svetozar Marković Toza. Mi smo je zvali Grobarska gimnazija u Nišu. I dođete vi tamo u ponedeljak, a vaš profesor iz biologije vas podigne i vi ustanete i on oko 45 minuta protiv Boga. Kako možeš da budeš tako zatucan? To su njegove reči, to nisam ja izmišljao. To je tako bilo. Pa to je prevaziđeno odavno. I onda on govori sve moguće i sve moguće. I ja stojim, 17 godina, gotovo da je sramota. I tek jednom povuče mene iza i ja pogledam šta je to. Postavi mu neko pitanje. Ja sad razmišljam, nisam razumao u početku šta je to. I opet on postavi mu neko pitanje. Ja sam razumeo da su učenici jako to volili, jer nisu radili normalnu nastavu. I onda su rekli, postaviti njemu pitanje, će onda tebi da odgovara, pa će čitav čas da prođe u čitavoj toj diskusiji. Tako da sam ja malo po malo, ne zbog toga što sam ja hteo da ga provociram, nego čisto da budem simpatični mojim drugovima, počeo da postavljam pitanja. I počeo da postavljam sve komplikovanija i komplikovanija pitanja. I ja se sećam jako dobro mnogih osoba koje su mi u Niškoj crkvi pomogle da ta pitanja budu toliko komplikovana da na tom času on ne može da da odgovor. Ali mogu da vam kažem, nije to jednostavno. Kad se vi nađete kao mladić, okružen 35 mladih vaše generacije, pa imate osjećaj da prvi put kad vas ustanu i kad o tome pričaju, da ste vi glupi, prevaziđeni i sve ostalo, jednostavno vi biste najviše da propadnete i da vas nema. Ali takav je početak carstva Božjeg bio, evo da navedem još jedan primer, kada je Isus rekao, jer Jovan dođe, koji ni jede ni pije, a oni kažu, đavo je u njemu. Dakle, bio je previše striktan. A onda dođe sin čoveči, koji i jede i pije, a oni kažu, pa gle čoveka izraelice i pijanice, druga grešni carinicima i grešnicima. Bog sa neba je došao i vrlo su ga teško prihvatili. Kada vi počnete da propovedate evanđelje, imat ćete osjećaj da niko ne želi da sluša. Ali to ne znači, vidjet ćete da to zrno, kada nikne, donosi neverovatne
rezultat. Isto jedan kontekst, 11. glava. A ti, Kapernaume, koji si do nebesa podigao, do pakla ćeš propasti. Jer da su u Sodomu bila čudesa što su tebi bila, ostao bi do današnjeg dana. Ali vam kažem da će zemlji Sodomskoj lakše biti u dan strašnog suda nego tebi. I ja sam bio tu i to je moja slika iz Kapernauma. Samo ruševine, ništa drugo. Dobili su najbolju moguću poruku. Ništa nisu prihvatili. To je početak propovedanja Carstva Božjeg. Evo da ne spomenem mnogo drugih stvari, kad je Isus došao u zbornicu, u sinagogu, i on video čoveka sa suvom rukom, i on njega isceli, i na kraju se kaže, a fariseji izašavši iz crkve, iz sinagoge, načiniše veću o njemu kako bi ga pogubili. Ono što ga interesovalo je da kažu, znaš šta, ovog bolje da eliminišemo, da sačuvamo čitav narod. I divljahu se svi ljudi govoreći, nije li ovo Hristos sin Davidov? A fariseji čuvši to rekoše, ovaj drugčije ne izgoni đavola do pomoću Velzevula, kneza đavolskog. I onda Isus mora da im odgovori, kad bi Sotona Sotonu izgonio, sam po sebi njegovo carstvo bi bilo razdeljeno. Nemojte da pričate svašta. Dakle, toliko su napadali Isusa da je to bilo neverovatno. Podseća me to i na ono što se desilo kada se hram osnivao drugi hram, to jest posle ropstva u Vavilonu. Hram je bio toliko mali u odnosu na prvobitni Solomunov hram. Solomunov hram je bio remek delo. Znate kako se to pravilo? Sve su istesali, samo su postavljali. To je bilo najmirnije, najnebučnije gradilište. Sve je bilo savršeno urađeno. A sada, posle svega što je učinjeno i posle uništenja Salomonovog hrama, dolazimo ovde do zaključka da su ljudi plakali, sećajući se, oni koji su znali, kako je fantastično izgledao prvi hram. I onda Bog šalje poruku preko svog proroka Zaharije i on kaže, ruke Zorovaveljeve osnovaše ovaj dom, ruke će njegove i dovršiti. I poznaćeš da me je Gospod nad vojskama poslao k vama, jer ko je prezreo dan malih stvari? Evo da vam navedem jedan primer. Ako vi hoćete da svirate violinu, i onda hoćete da svirate, ajde da kažemo ovako, šta bih mogao da navedem, Rondo Capriccioso za mesec dana, mnogo se varate. A ako hoćete da svirate Paganinija i 20 godina, pa će vam biti gotovo nedovoljno. Ali nemojte odmah da gledate one velike specijaliste koji su uložili 20 godina i kad kažete, to je komplikovano, ja ništa neću uraditi. Izaberi jedan instrument za tebe i onda odvoji svaki dan 30 minuta. I to će biti mali početak, ali mali početak će dati ogromne rezultate. Ja volim da ponovim ono što sam često spomenuo u mnogim crkvama, najverovatnije ovde. Ja sam prevodio vrlo često predavanja o zdravlju jedne doktorke iz Francuske, Elizabeth Coleman. Ona je rekla nešto jako lepo. I ona je rekla ovako. Ako ti doneseš danas jednu jako malu dobru odluku i tu malu dobru odluku ponoviš sutra i preksutra i svaki dan, ti ćeš imati velike, velike, neverovatno velike blagoslove. U isto vreme, ako doneseš jednu malu lošu odluku i ponoviš tu lošu odluku sutra i preksutra i svaki dan, na kraju će da dobiješ velike, velike, velike probleme. Pa sada pazi dobro kako će da radiš. Carstvo Božje je o dobrim stvarima. Bog nikad nama ne želi zlo. Ali na prvi pogled nam to izgleda jako komplikovano.
I mi zaboravljamo da je potrebno početi zidati carstvo Božje sa malim početcima. Oni koji znaju, recimo, umetnost, instrumente, sport, znaju koliko treba puno vremena da bi čovjek uspeo. Jedan profesor je rekao, atomska energija i atomska bomba su rezultat razumevanja i kontrolisanja najmanjih stvari u svemiru. Razumete princip? Kada proniknete u najmanje stvari, bit ćete iznenađeni koliko te najmanje stvari imaju sile u sebi. I ja imam pravo da kažem, kao zaključak mog prvog dela, rast carstva Božjeg niko ne može zaustaviti. Probali su mnogi. Probali su godinama. I u čitavoj ljudskoj istoriji bilo je milijarde ljudi koji su želi da promene ono što je Bog rekao. I na kraju još uvijek bilo onako kako je Bog rekao. A to je nama teško da shvatimo. Kada kažete na najveći umovi ovog sveta su se pobunili protiv Boga. I opet na kraju bude onako kako je Bog rekao. John Kennedy, bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, je rekao prema staroj kineskoj poslovici, put od 1000 kilometara počinje sa jednim korakom. Tako je i sa Biblijom. Proučavaš Bibliju? Hoćeš da znaš Bibliju? Nemoj odmah da se baciš na sve moguće komplikovane stvari. Ja bih ti posavetao, nemoj da počneš odmah sa 2300 dana noći. Prvo nauči ono što je najosnovnije i na to, na zdrav temelj, dozidaj ono što je potrebno. I onda ćeš malo po malo doći do saznanja šta je najbolje. Jer ako imaš slab temelj, to znači da nisi duboko kopao. Onda, znate kako Isus rekao, zidaš na pesku. A jedino oni koji kopaju duboko stignu duboko. To je pravi koncept carstva Božjega. I kada kažemo, Bog može da učini velike stvari sa malim stvarima, ja mislim na vas i na mene. Bog može da učini velike stvari. On će učiniti, ne mi. Ali očigledno da će to na prvi pogled izgledati mali korac koji će dovesti do neverovatnih rezultata. Drugi deo mog predavanja. Zakon nebeskog carstva u potpunosti je drugačiji od ovozemaljskih zakona. Ja citiram Ellen White koja kaže: načela razvoja Božjeg carstva su potpuno suprotna onima koji vladaju u carstvima ovog sveta. Zemaljske vlasti gospodare zahvaljujući upotrebi sile i svoju dominaciju održavaju silom oružja i rata. Ali osnivač novog carstva je knez mira. Reč Božja pokazuje carstvo ovog sveta simbolima grabljivih divljih zveri, ali Hristos je jagnje Božje koje uze na se greh sveta. Dođeš u vojsku i onda razumeš da se tamo viče, komanduje, naređuje, jer to tako mora. Zašto smo mi tamo? Ne zato što smo oduševljeni da budemo tamo, nego zato što su nam u moje vreme prepisali da moraš da služi 15 meseci. Hteo, ne hteo, da vratiš dug domovini, kako se to otprilike kaže. Takav je bio zakon, takav je bio zakon. I sada, pošto mi nismo srcem tamo, nego iz obaveze, onda jedino slušaš kada stvarno nema kud, kad ti se ona izviče iz galame. Ali u carstvu Božjem nije to tako. U carstvo Božje će ući samo oni koji to iz dubine duše žele. Bog ne želi nikoga da forsira ni na šta. U izvesnim trenucima pala crkva u prošlosti je ličila na divlje zveri, kao što je ovdje spomenuto. Ličila je. Ljude su slali na lomaču. Ljude su ubijali zbog Biblije. Biblija je bila pod lancima, ali je činjenica da priroda božanskog carstva je potpuno, potpuno drugačija. Evo da vam pokažem jedan drugi dokaz. Opet citiram Ellen White. Ona kaže,
da se greh iskorenjuje senjanjem istine i pravde. U njegovoj vladavini nije predviđena nikakva primjena grube sile da bi se vršio pritisak na svet. Jevreji su očekivali da će se carstvo Božje uspostavljati na isti način kao i carstvo ovog sveta. Za uspostavljanje pravde oni su pribegavali spoljnim merama. Oni su kovali planove i pronalazili razne metode, ali Hristos je umjesto toga u srce ljudi usađivao jedno načelo. Sejući istinu i pravdu, on je iskorenjavao zabludu i greh. Vidite kako je to fantastično. Dakle, on uzme mač i kaže, sad mora da prihvatiš to. Jer kad neko prihvati zbog mača, pa onda u suštini to neće dugo da traje. A Isus se bavio time da seje seme istine i pravde. I automatski ljudi primećuju. Ovo je istina i ovo je pravda. Zašto bi još uvijek se držao zablude i živeo u grehu? Zakon života u semenu postoji, a ne u našim naporima. Klica koja se nalazi u semenu raste i razvija se prema zakonima života koji je sam Bog usadio u nju. Razvoj semena ne zavisi od ljudske moći. Tako je i sa Hristovim carstvom. Ono predstavlja jedno potpuno novo stvaranje. Nećeš ti da forsiraš žbun koji će izaći iz gorušičnog zrna. Ono će rasti zato što je tako već zapisano u samom semenu. A mi jako volimo da dodajemo, da iskomplikujemo, da kažemo da je sve dobro po ljudskoj filozofiji. Apostol Pavle nas podseća i kaže, jer Hristos ne posta mene da krstim, nego da propovedam evanđelje, da ne premudrim rečima, da ne izgubi silu krst Hristov. Ne treba dodati naslage, komplikacije. Ne treba previše filozofirati. Čim mi filozofiramo, mi umanjujemo silu krsta. I ja to kažem, jer evo da vam pokažem jednu sliku. To je istinita slika. Putovanja jednog kamiona sa svim prtljazima i ljudima koji su natovareni. Vrlo često se desi kad mi propovedamo evanđelje da smo prenatovareni. I onda kad propovedamo evanđelje, to možda traje 3 sata, 4 sata, 5 sati, dok ljudi ne mogu više. I onda kada isplivaju, uspeju da izađu, oni kažu, baš je dobro, preživao sam, nikad više. I čim čuju, vide neku telefonsku poruku ili bilo šta, oni kažu, no, neka hvala. Zato što želimo da kažemo sve odjedared, sve odjedared. A Isus to nikad nije radio. Čak je i onima kojima je jako bilo hitno, pustio da odu. Jer njegov cilj nije bio da umanji vrednost svoje poruke o carstvu. On nikada nikoga nije preterivao. Na kraju je i rekao, kada je on pričao i vidio da je nekoliko njih otišlo, pa onda još nekoliko i na kraju gotovo svi iz audience, kako da kažemo, iz grupe slušalca, pokupili se i otišli. I okrene se Isus svojim učenicima i kaže, pa zar neće ti vidio odete? Ajde već kad smo tu da svako, da znamo ko ostaje zato što voli da ostane, ne zato što je prisiljen, ne zato što bi rekli neki, eto šteta što si otišao. Isusu se nikada nije žurilo. On je bio spreman da provede 3,5 godine sa svojim učenicima, da bi im sve objasnio kako valja. A nama se jako puno žuri. Najverovatnije da bismo trebali malo da rastovarimo naš kamion. I onda bi bilo mnogo bolje da se vratimo ka zrnu gorušičnom. Jer znate kako je, kada čitate Bibliju, odmah ćete doći na ono što je najosnovnije. Istinita je reč i svakog, jer znate taj stih, da Isus Hristos dođe na ovaj svet da spasi grešnike od kojih sam prvi ja. To je radosna vest o spasenju, o evanđelju. To je srž, to je klica koja daje nadu. Jedan drugi citat koga mogu da kažem.
Bojte se Boga i podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova. To je najosnovnije. To su stvari koje nema diskusije. Kada se to prenese, ljudi imaju mogućnost da izaberu ili da odbace. Ali tu je sila evanđelja. Imao sam prilike pre možda jednu tri nedelje da budem, da imam tri večeri na nekoj dugoj, kako bismo mi to rekli, sedmici molitve. To su bile 21 večeri i bilo je više pastora, a ja sam imao tri večeri. I dođe vreme za molitvu i oni se mole u početku, pre moje propovede, oni se mole dvoje po dvoje. I pastor koji je bio tamo klekne sa mnom. I u tom trenutku vidi da dolazi jedan mladić i on kaže meni, znaš šta, ja sam se tako često molio s njim, ali je jako komplikovano. Da li bih ti hteo večeras da se s njim moliš? I on je došao i počeli smo da pričamo i pitam ga, zašto bi ti želao da se moliš? I on ispriča svoje iskustvo, kako je njegova majka još imala problema sa duhovima, pa bila na nekim spiritističkim seansama i tako dalje, i da svake noći on vidi duhove i da ne može da spava. I svi ljudi su već skoro završavali molitve i on je još bio pričao. I ja nekako da skratim, jer ja trebam da propovedam, ja njemu kažem, znaš šta tebi treba? Tebi treba vera. A mi kaže, pa ja sam adventista. Ma razumijem da si ti adventista, ali tebi treba vera. I onda sam se molio za njega i posle propovedi sam mu objasnio šta to sve znači prihvatiti verom da je Hristos jači od neprijatelja, od svih duhova, da je jači od svega onoga što on može videti, da od svih tereta koje on ima, od svih greha koga u svom životu ima, da on zna da postoji pobednik koji će mu omogućiti da svakog dana i on bude pobednik. I on je slušao i gotovo nije verovao, zbunio se i onda kaže, probat ću večeras. I sutra dan dođe i kaže, ja bih želao ponovo sa vama da se molim. Ne mogu da poverujem, kaže on, ja sam sa verom otišao u krevet. Prvi put da spavam u zadnjih ne znam koliko meseci, kako valja. Jer sam shvatio da je Bog jači. I ja sam rekao, ja sam mogao njega da se slušam, mogu sad da mu pričam sve moguće, da mu pričam o counseling, mogu da mu pričam o objašnjenju svega onoga što bi možda bilo rešilo jedan mali problem. Ali ja sam primetio da je najbolje da ja njemu kažem osnovu evanđelja. Ono što je najbitnije, srž, klicu koja će po svojim zakonima uvek doneti rezultat. Evo još jednog primjera. Ja kažem ovako, mi vrlo često živimo veštački život. I onda kad propovedamo evanđelje, spremamo ljude da žive veštački život. Ne znam da li ste razumeli što ja ću da kažem. Došao sam u Haiti januara meseca ove godine. 10 dana smo bili tamo. Bili smo u jednoj školi i u bolnici. Škola se zvala Restore a Child, organizovana od strane adventističkog neke službe. Andrews radi sa njima, Loma Linda radi s njima. Bilo nas je 13, 3 doktora sa Loma Linde, 3 medicinske sestre i nas laika. I ja dođem tamo i oni meni kažu, ti pričaš francuski, ja. Ti ćeš da radiš trijaž. Možda zamislite, ja koji nemam veze sa medicinom, oni kažu trijaž. Ti im postavljaj pitanja i dobiješ papir i zapišeš sve što imaju kao problem. Izmeriš puls, izmeriš pritisak i ako je nešto hitno, odmah ga pošalješ. Ako ne, staviš ga da ide po redu. I ja napišem taj papir na engleskom. I mala devojčica koja ima 11 godina, neću spomenuti njeno ime, ona uzme taj papir i uzme pacijenta za ruku i odvede ga u drugu prostoriju kod doktora. I kada završi, vrati se nazad za drugog pacijenta. I tako redom 3 dana. Treći dan popodne ona je čula da to je zadnji dan.
tu gde smo bili. I ona kaže, ja bih žela s tobom da razgovaram. A ja trčim na sve strane jer je svaki dan smo imali po 300 pacijenta. To je prenatrpano i nemoguće prenatrpano. I onda ja kažem, ok, hoću, čim završim, čim završim. I ona je mene tako ganjala jedno 3 sata sigurno. I na kraju ja vidim da je dosadilo, ja kažem, izvini me, šta mogu da radim za tebe? A ona kaže, šta ćeš da mi daš kada odeš? A ja to nisam dobro razumio, onda je pitam, a šta ti to misliš? A ona isto nije znala zašto je to tako. Pitam, pa ona kaže, znaš šta, kada mi ti daš nešto i odeš, kada ja to vidim, ja ću tebe da se setim. I opet ja trčim jer ljudi, znate kako je gužva, ja kažem, razmislit ću pa da ću da ti kažem. A znate kako je kad vi radite sa Adrom, vama kažu, zabranjeno je dati maloletnoj deci bilo šta. Jer možete da ih dovedete u vrlo komplikovanu situaciju. Jer ako neko vidi da ste im nešto dali, mogu vršiti pritisak, uzeti, ukrasti, napasti i tako dalje. Dakle, uvek morate da date nekome maloletnom detetu uz prisutnost punoletni. I ja baš hodam brzo da radim što god mogu i pronađem ja učiteljicu. I vratim se ponovo, dakle, razumeo sam o kome se radi, i vratim se i ja pitam nju, šta bi ti volao da ti ja dam? I onda je ona meni odgovorila jednu rečenicu koju nikad neću zaboraviti. Ona je rekla, ti možeš da mi daš što god želiš, ja nemam ništa. A imala je lepu uniformu, jer su sva deca u toj školi imali uniformu. Pa ja kažem, nisam siguran baš da nemaš ništa. Gledaj kako ti je to lepa haljina. A sad sam primetio da je to jako glupo. Jer ja ništa nisam znao o njoj. I onda kažem, sad ću ja da se vratim. I odem ponovo i razgovaram s učiteljicom. Da li je stvarno da ona nema ništa? Jeste. Ona je siroče čija su roditelji umrli za vreme zemljotresa. I od tog trenutka ona je valjda imala 2 godine kao beba kad su umrli roditelji i prenosili su iz jedne porodice u drugu i na kraju se našla na ulici. I sa ulice je ova škola prihvatila i dala joj uniformu i svakog ponedeljka učiteljica joj pravi kosu da ne bi ona i još neke druga deca koje su siročad izgledali manje bolje od ostale regularne dece. I ja se vratim kod nje i ja joj kažem, ja se izvinjavam što sam ti rekao za tvoju uniformu. Ja znam da je to lepa uniforma zato što ti je to škola dala. Ali to nije bilo ispravno što sam ja rekao. Znaš šta, ja ću tebi da dam nešto, ali ću ti dati kada bude učiteljica tu. Dogovorit ćemo se i opet mi počnemo da radimo. I na kraju, kad smo došli pri kraju, ja odem kod učiteljice i pitam šta bi bilo pametno da je damo. I razgovaram sa čitavom našom ekipom i odvojimo jednu sumu da joj pomognemo. I sada ona dođe, učiteljica i ja joj kažem toj devojčici, znaš šta, ja ću tebe da razočaram sada. Jer ja znam da ti neću dati ono što ti želiš. Ja ću ti dati ono što ti treba. Jer tebi puno toga treba. A ako ti ja dam ono što ti želiš, to će jako brzo da ode. I ja sam video tačno na njenom licu kako je ona postajala sve ozbiljnija i ozbiljnija, nije joj bilo pravo. A onda je učiteljica tako lepo ispričala, uzela je papir i počela da piše. I ona kaže, evo, ti ćeš da dobiješ čarape, pa ćeš da dobiješ haljinu, pa ćeš da dobiješ bluzu, pa ćeš da dobiješ cipele, pa ćeš da dobiješ... I ona sve samo pisala. I što je duže ova čitala, ona je puno toga rekla da će da dobije. Oči te devojčice koje je tu, te devojčice, su se ovako otvarale i na kraju ja gledam nju, ona nije mogla da poveruje šta će sve da dobije. I tako smo i uradili. Na kraju odlazimo i ja uđem u jedan minivan koji u suštini oni to zovu tap-tap. To je jedna vrsta minivana koja je u totalnoj
rasturenosti, ne znam ja kako da kažem. I zato se vjerojatno kaže tap, tap, je vas lupa na sve strane kad ste unutra. I uđemo tamo, ja sam bio zadnji kako bih mogao da slikam, i ona je došla i kaže puno hvala za sve što ti i tvoja ekipa ste mi dali. Ja se slažem sa tim što si ti rekao. Bolje ono što mi treba nego ono što volim. I ja kažem, eto, 3 sata me je ona ganjala samo zato što sam ja bio prenatrpan poslom. I ja vam mogu reći da ako vi razmislite malo, ako odvojite malo vremena, sat vremena da činite dobro, vi ćete pronaći tako puno blagoslova da pomognete ljudima, jer ima tako bede oko nas, tako usamljenosti, tako problema, da vi to ne možete da zamislite. Jer mi ne stignemo da vidimo. Ono što nam medija predstavlja je da je sve sjajno i bajno. Oko nas, kada zakucate na vrata ljudi, kada porazgovarate, kad vidite bedu, zaključit ćete da mnogi potrebuju klice Carstva Božjega da rastu u njihovom životu. To je za mene toliko očigledno. I ja ću samo da požurim, jer dozvolite mi da ovo kažem, jer mislim da je bitno. Ja to ne govorim specijalno za vas, ja govorim mnogim crkvama, jer smatramo da je to potreba. Pre neke sedmice sam došao u jednu crkvu koju jako dobro poznajem i znam njenog starešinu. Jedan jako, jako dobar čovjek, znam ga još od 2007. godine. Nije bitno gde je. Nije ovde u Torontu. I on kaže meni posle pozdrava i tako dalje. Pastore, pa ja sam nekako prestao da verujem u Duha Svetoga. On mi kaže, ja mu kažem, čekaj, kako to prestao si da veruješ u Duha Svetoga? Je li to moguće? Je, stvarno, ja ne verujem. Ja ne verujem u Duha Svetoga. Pa ja njega pitam, pa dobro, a ko tebe zapečaćuje? Pa ti hoćeš da budeš spašen. Kako ćeš da budeš spašen bez Duha Svetoga? Pa ko tvoje molitve prevodi na nebeski jezik? Znate kako kaže, Duh se moli za nas uzdisanjem neiskazanim. Znate te sve tekstove. Pa ko će da se moli za tebe? Pa ko tebe vodi u svaku istinu? Pa ko je za tebe pripremio Bibliju? Jer tekst kaže, naučeni od Svetoga Duha, govoreše sveti Božji ljudi. Pa ako stvarno ne veruješ u Svetog Duha, kako ćeš onda, moram da ti uzmem i Bibliju? Pa ko tebi daje radost i mir? I kažem njemu, znaš kako ti kaže tamo, jer carstvo Božje nije jelo i piće, nego pravda i mir i radost gde? U Duhu Svetom. Pa kako to ti od jedaret kažeš meni, ne verujem u Duha Svetoga? To me podsjetilo na ono što sam čitao u jednoj knjizi još za lektiru. Nikoletina Bursać, možda je neko od vas čuo. Dođe Nikoletina Bursać kući na malo kratko odsustvo i on kaže, majko, svečano započinje Nikoletina i udara dlanom o sto. Od sada da znaš nema Boga. Starica se zaprepašćeno ispravlja s mašicama u ruci. Sve ne veruje da je dobro čula. Ma šta ti to reče? Nema Boga, jesi čula? Pa otkad to, moj sinko, šta ti bi? Eto, od večeras da znaš. Stara se krsti i uzdiše. Ma od koga si ti to čuo? Jadna ti sam. Čuo sam u četi od komesara. Kazao nam neki dan, starica niječe glavom i cokće jezikom kao nad nekom golemom nevoljom. Pa ko će nam onda dati dragu kišu kad Boga nema? Neće niko, šta će nam kiša? Na busitu odgovara momčina. Kad se oslobodimo, njive će se orati karakterom, neće ni kiše trebati. Evo, to je bila takva diskusija. Tek od jedarec, kako kažemo, iz vedra neba, nema Boga. I ja se vraćam ponovo na njegovu diskusiju i on kaže, stvarno ti kažem, ja sam to sada počeo u zadnjih 2-3 sedmice da ozbiljno razmišljam i izgleda ja ne verujem. Jer pravo da ti kažem, ima ljudi koji znaju lepo da predstave njihovo razmišljanje.
sklopete rečenice na vrlo interesantan način da vas navede na razmišljanje. Kaže, evo ja tražio Duha Svetog i ne mogu da nađem, on nestao. Pa kako nestao? I on kaže, evo pogledaj, 1. Korinćanima 8. glava 6. stih. Ali mi imamo samo jednog Boga Oca, od kojega je sve, i mi u njemu, i jednoga Gospoda Isusa Hrista, kod kojega je sve i mi kroz njega. I ja, kaže, on očekivao da tu bude još i Duh Sveti, a njega nema. Pa kako sad to? Ja kažem njemu, jesi ti čitao Pavla 1. Korinćanima, on mi čita 8. glavu, jesi ti pročitao čitavu, da vidiš kontekst u kom se nalazi? Pa on kaže, nisam mnogo čitao, nemam puno vremena, ali i onda njemu počnem da objašnjavam i mi se dogovorimo. Pošto ćemo sutra da se vidimo, da ja i on, mi pročitamo ponovu 1. Korinćanima 8. glavu, i da sutra dan, čitavu, 1. Korinćanima čitavu, i da sutra dan o svemu razgovaramo. I tako mi došli. I vidimo, ja kažem njemu, kaži ti meni, jer nestao Duh Sveti je još uvek tu. A on kaže, našao sam ga. Dobro je to. Pa gde si ga našao? Kaže, on je, da budem pošten, on je unutra u nama. Pa dobro smo napredovali. Jer kaže, baš tako biblijski tekst kaže. Ili ne znate da su telesa vaša crkva Svetoga Duha koji živi u vama. To je već se podrazumeva. Da je. Ako ima jedna istina koja je prva crkva znala, to je istina o izlivanju Duha Svetoga. Jer je tako crkva nastala. I razumete šta hoću da kažem? Čitav kontekst razumevanja, delovanja Duha Svetoga, sve ste mogli da dovedete u pitanje, ali niko nije mogao da dovede u pitanje izlivanje Svetoga Duha, jer su svi znali šta se desilo na dan Pedesetnice. I čak kada je počelo da se propoveda evanđelje neznabošcima, kako su počeli da propovedaju, kad je Petar dobio viziju i onda on reče, zaista gledam, znam da Bog ne gleda ko je ko, jer je i Duh Sveti darovan neznabošcima. Ako ima nešto što su oni znali, to je bilo sigurno Duh Sveti. I onda meni pokaže neki znak ovakav, ja to nisam ranije primetio, koji kaže ovako, one God the Father and one Lord Jesus Christ, 1 Corinthians 8:6 movement. Ja kažem, znaš ti da ti to ne možeš da kažeš bez Duha Svetoga? On kaže, ne razumem šta hoćeš s tim da kažeš. Ja njemu pročitam 1. Korinćanima 12. glava. Zato vam dajem na znanje da niko ko Duhom Božim govori neće reći anatemate Isusa, je li tako prevodeno, anatema Isusa, to jest niko neće prokunuti Isusa i niko ne može Isusa Gospodom nazvati osim Duhom Svetim. Ja mu kažem, ako ti ovde kažeš da jedan Gospod, Isus Hristos, to možeš jedino da izgovoriš kroz Duha Svetoga. To ti piše u toj istoj 1. Korinćanima koju si ti rekao. Bez Duha Svetoga meni i tebi nema budućnosti. I on, počeli smo da diskutujemo, ja sam rekao, evo čak i u tekstu o tri anđelske vesti možeš pronaći Duha Svetoga. Kad se sve završi, na početku je Bog, bojte se Boga, i stvoritelj, Isus Hristos, ili jagnja, ako hoćete, u trećoj anđelskoj vesti, onda na kraju kaže, i ču glas neba gde mi govori, napiši blago mrtvima koji umiru u Gospodu od sad, da govori Duh, da počnu od trudova svojih, jer dela njihova idu za njima. Ko govore? Duh. Sila koja govore? Ste čuli vi za takvu silu koja govore? I znate koja je slika ovde? Prorok dobije naređenje. Napiši. Se sećate kako smo već spomenuli onaj tekst. Kako je pisana Biblija? Kada su naučeni od Svetoga Duha govorili sveti Božji ljudi. Duh kaže, da, govori Duh. Napiši blago mrtvima koji umiru u Gospodu. Da počinu od trudova njegovih. I ja njemu kažem, da li je to stvarno, da je Duh nestao ili možda nismo dovoljno duboko proučavali. I on mi je priznao
Znaš šta? Nije to bilo moje razmišljenje, nego jedna druga osoba me je navela na takvo razmišljenje. A njemu kažem, znaš šta? Ja bi ti predložio jednu stvar koja će ti biti najbolja. Pročitaj jednom Bibliju. Samo da razumeš carstvo Božje. Samo poruku carstva Božjeg. Tada ćeš shvatiti tvoj identitet i moj identitet. Kada mi otkrijemo da je Bog ljubav i da je Bog želeo nama pripremiti svoje carstvo, da se vratimo u ono što smo izgubili, zaključit ćemo da je sve učinjeno kako bismo mi mogli imati večni život. Ja ću ovdje ići malo brže, samo da napomenem jednu stvar. Treći element i zadnji element mog razmišljenja je kada radimo sa gorušičnim zrnom, postoji jedna stvar, a to je strpljenje. Moramo naučiti čekati. Jer zrno raste po svom ritmu. Kao što je rekao jedan moj profesor, potrebno je 9 mjeseci da dete se rodi. Isto toliko je potrebno 9 mjeseci od jednog zrna da postane hleb koga ti jedeš. Dakle, dok ti posadiš zrno, pa dok ono nikne, dok rodi, dok dođe berba, pa dok se napravi brašno i ti pojedeš, treba ti 9 mjeseci. Kod nas, vrlo brzo, odeš u radnju, kupiš hleb i jedeš. I zaboravio si da to uzme vremena. Ja bih želio da vam predložim da razmišljamo o tom zrnu gorišičnom kao o jednom pozivu da primenimo u naš život trpljenje svetih. Da li ste čuli za tu izraz trpljenje svetih? Ovdje je trpljenje svetih. Za mlade, za stare, za one koji su novi, za one koji su stari. Onaj koji je otkrio u svom životu lepote klice večnog života, on će uvijek imati strpljenje. Jer zna da i Bog ima strpljenje. Mi ćemo ostati jedno, ali ćemo ostati jedno zato što ćemo zajedno biti strpljivi. Zato što ćemo zajedno korak po korak napredovati. Zato što će Bog delovati u našim srcima. I ja bih želio da vam uputim tu poruku. Nemojte nikada zaboraviti. Ako su dobre stvari jako teške, nemojte da se brinete. Korak po korak vi ćete stići do pobjede. Ako imate pravu viziju, viziju carstva Božjega, i gorušično zrno će dati ogromne rezultate. Mladi, nikada ne posustajte. Ne znam da li sam to rekao ispravno. Nikada nemojte izgubiti iz vida da kapacitet, potencijal koga vi imate je ogroman, ogroman. Samo je potrebna istrajnost. Jedan moj profesor je rekao, izuzetan je bio profesor, došla je jedna familija i rekla, ova je jako dobar pijanista. Da li možete da pogledate da li on može da uspe da se upiše na Pariški konzervatorijum? A to je bio čuven profesor klavira i jako dobar pedagog. I on kaže njima, dečko, on ima otprilike 16 godina. Dečko, možeš ti da otrčiš ovako jedan krug, da te vidim kako trčiš? Ja ga je to začudilo, jer on je hteo da odsvira neku muziku. A on kaže, molim te ti otrči okolo, da vidim kako trčiš. I kad je on otrčao, onako začuđeno, nezgrapno, on je rekao, ok, ti možeš da se upišeš. Pa čekaj, niste čuli kako sviram? Možeš, dođi kod mene i ja ću da ti dam nastavu i ti ćeš da uspeš. I ovi roditelji zbunjeni, on kaže, znate šta, ja ne merim po sposobnosti mozga, ja merim po upornosti. Mozak mu dobro radi. Kad mu mozak ne bi dobro radio, ne znam njegovu budućnost. Zato sam ga pustio da trči okolo. Jer da on trči, da napravi krivinu, da se okrene i tako dalje, mozak zna kako da sve to uravnoteži. Mozak funkcioniše kako valja.
A ovo drugo je pitanje strpljenja. A ovo pitanje upornosti. Ja bih to hteo da vam kažem. Da li želite da izgledate kao mladi koje vidite po televizoru, koji rade fitness 5 sati na dan? Ja bih vam preporučio ne provodite 5 sati u fitness klubu. Ali vam kažem, ako i to želite da ostvarite, samo je pitanje ne mozga, nego upornosti. Izaberite ono što je vredno. Izaberite ono što je večno. I budite po tom području najuporniji što možete. I Bog će vas izuzetno blagosloviti. Moja želja da gorušično zrno bude za nas podsećanje. Da ima mogućnosti za nas na jednostavan način da delimo radosnu vest o spasenju. Vi ne treba da idete u Haiti, kao što sam ja morao da idem po mojoj dužnosti. U mestu u kome vi živite, vi ćete napraviti veliku razliku, jer ćete raditi po principima Božjeg carstva. Neka vas Bog u svemu blagoslovi. Amen.